Tokom jesenje setve ozimih useva oko 85% pšenice posejano je van optimalnog roka. One ratarske kulture koje su posejane na vreme dobro su se razvile i mogu da podnesu niske temperature. Ostala pšenica još uvek nije dostigla optimalnu fazu razvoja, zbog čega su moguća oštećenja usled niskih temperatura. Sneg je dobro došao kao zaštita od izmrzavanja. Meteorolozi krajem ove nedelje najavljuju porast temperature. Tada će moći da se utvrdi stanje izniklih useva. Za desetak dana neophodan je obilazak oranica kako bi se videlo kakva je prihrana neophodna usevima u predprolećnom periodu vegetacije. Znači, sada je potrebno za desetak dana uraditi jednu analizu zemljišta na količinu azota. Mogu doneti kod nas u poljoprivrednu stručnu službu da vidimo koliko azota ima u tom oraničnom sloju do 30 cm. Na osnovu toga možemo dati preporuku koliko je potrebno azotnih đubriva. Ukoliko nisu u mogućnosti da urade, nek donesu da vidimo kakva je pšenica, u kom stadijumu razvoja, šta je do sad koristio od mineralnih đubriva i izračunat ćemo mu tačnu količinu azotnog đubriva, koliko mu je potrebno i ne samo količinu, već i vrstu azotnih đubriva, jer imamo azotna đubriva koja su neutralna, azotna đubriva koja se ne mogu koristiti u kiselim zemljištima i da bi se na taj način tačno utvrdila količina azota, odnosno ostvario prinos po jedinici površine. Padavine pre pojave snega dobro su došle usevima. Najave meteorologa govore da se nove obilnije snežne padavine mogu očekivati krajem januara kao i sredinom februara. To je neophodno usevima radi zaštite od niskih temperatura. Istovremeno nadoknadiće i manjak vlage, zbog čega je i kasnila jesenja setva.